večeras možda? Četvrti. Četvrti, izvinjavam se. Pa možemo da očekujemo nove pesme koje su među vremenu izašle od poslednjeg puta. Ovaj, i naravno dobar provod, ovde je poznato da ja pravim ršum, tako da će biti sigurni večeras. Reci mi, kako si zadovoljna? Kako si prošla već mesec dana od objavljivanja? Jako sam zadovoljna i nisam ni očekivala da će u tom nekom brzom momentu da sve ispliva, da će sve pesme da uđu u trending, da će da se slušaju, ali eto, svakako da je zadovoljstvo i da mi je drago što se to desilo. Skoro možemo da očekujemo još nove tri pesme. Kaži mi, da li će to biti isto u ovom fazonu ili će se razlikovati i po čemu će se razlikovati? Vrlo slične, zato što kada nešto napravite što je dobro, onda nemojte to menjati. Nemojte eksperimentisati kao što sam ja nekad pokušavala, ali dobro, muzika je takva da nekad moramo malo da budemo inovativni i drugačiji, ali bit će u ovom fazonu. Radit će nešto te, a nešto će raditi neki novi mladi ljudi, imat ćemo možda i neke duete, tako da bit će zanimljivo svakako. Čim ste se vodili kada ste ih birali da ih snimite te tri? Ničim, iskreno. Pošto je Teja radila na prvom delu Trilogy albuma dve pesme, stvar ona radi više, ali nije završila sve. Mi smo nekako kad smo razmišljali o tome, želele smo i ona i ja da to bude najsličnije pesmi Dođi uzme za ljubav mobilna, Sviđa mi se tvoja devojka, to su sve onako brzi oni narodnjački hitovi koje sam ja nekad snimala, tako da smo se time vodile, da je možda taj vibe najbolji za mene i evo, mi smo to i uradile. Teko, kome si rekla o životu umri do zore? Pa nikome, nemam pojma, možda kad sam nešto bila mlađa pa onako drčna i ali skorije vreme ne pamtim, ni da sam pomisla kamo li rekla. Danas, večeras neki izazovniji styling nego prošli put. A šta je bilo prošli put? Nego prošli put izazovniji. A šta je bilo prošli put? Tako je bio. Zako sam ogrnula da ne vidite kilažu, a styling je, pa ovde u nacionalnoj klasi je nekako polu elegant, polu, ja to zovem brzi styling, gde to su sve one, ono sve zatvoreno do grla, usko, crno i to je to, ali pa večeras eto tako sam želala, da bučem haljinu. Zato što u haljini mislim da nikad nisam bila ovdje, uvek su to neke uske mini haljine sa helankama, tako da evo, večeras sam. Da ne vidimo kilažu, ali to znači da je proradila opet neka dijeta? Pa šta proradila, to je non stop ide i vraća se. Nema tu šta proradilo, dijeta pokušava da radi čitav život, ali ne uspeva. Ti si žena koja ume da iznese sve i kako kažeš da diktiraš modu, što jeste tako, i mene sad zanima, mislim da bi bila odličan kritičar. Da, rekla si da ne pratiš modu, da diktiraš standarde, da. Pa ja bih volela da diktiram, nisam baš sigurna. I rekla bih da bi bila odličan modni kritičar, pa me sad zanima kako komentarišeš naše pevačice, kako su obučene i koja bi možda koleginice trebalo da promeni stilistu? Ja sam radila neki modni žiri pre par dana i dobro, fotografije su bile polukatastrofalne, oni su izabrali najgore, verovatno, najgorih izdanja svih nas, pa i mene. Ali mislim da žena koja je zvezda i koja zaslužuje da izgleda lepše je Ceca. Ceca po meni treba da promeni šminkera i stilistu, svakako. Mislim, to je moje lično mišljenje, ne treba niko na to da se ljuti, ali ja smatram da je ona tolika zvezda da zaslužuje da mnogo bolje i lepše i skuplje izgleda na nastupima. Prosto ako ste jedna od većih zvezda u ovoj zemlji, vi morate da izgledate skupo i dobro. To je vrlo jasno, tako da bi ja na Ceci šminkerku odmah promenila, bukvalno otkazala, ne znam ko je šminkerka. Opet nemam, ne znam ni ko je, dakle ništa protiv osobe, ali šminka njena je po meni jako loša, ona zaslužuje mnogo bolju šminku. Frizure su kako kad. Oblik frizure bih recimo na njoj promenila, ne bi nosila onu ravnu kosu koju ona nosi, promenila bih nešto. I to je to, mislim, eto, Ceca mi je prva zato što je ona jedna od većih zvezda, zaista. I stvarno nekako žena zaslužuje da izgleda bolje i da bude bolje obučena. A imam, mislim, možda još nekih, ali ona mi je sad prva pala na pamet zato što o tome jako dugo razmišljam i kad god je vidim, ja to pomislim. Rekla si da na tom modnom žiriju je bilo i tvojih loših izdanja. Kad si ti sebi izgledala najlošija, kad najbolje? Ja, pa u principu su to neki početci kad sam se samo oblačila, ali sada je to, tada je to bio kao trash i kič, a sada je, boga mi, taj kič trash došao do svetskih brendova, tako da ni to nema pravila, ali ja možda izgledam najlošije, pa mislim kada se ugojim svakako, ali u nekim svetlijim bojama. Ja sam sebe
naučila da volim tamnu garderobu i mislim da mi to najlepše stoji i ja se najbolje osjećam i najveće samopoznanje imam kada nosim tamne stvari, tako da sam ja to otkrila pre dve godine i ne menjam apsolutno. Vidite da sam ja non stop u crnom, ja boju ćete retko kad videti. A šta Veljko kaže na tvoje stylinge? Njemu se sve dopada. On je jako srećan i zadovoljan i njemu je to sve super. Ne treba, ne morate vi kupovati brendirane stvari da biste izgledali skupo. Bitno je kako to ponesete. Vjerojatno se opet vraćaš na Cecu što sam rekla da mora da izgleda skupo. Ona i takako ima harizmu da iznese sve, samo to neko treba dobro da upakuje. Ne, mislim generalno, ne znam, da li to znači da... Ne, ne znači. Ne znači, naravno, ne mora to da znači, to nije moranje. Ne morate da imate milione da biste izgledali skupo, da se razumemo. Skupo izgledate ako imate dobar personality, ako imate samopouzdanje, vi možete izgledati kako god hoćete skupo. Ne znam da li se slažete sa mnom, ali stvarno je nebitno. Ja kombinujem bukvalno za nastupe neku dobru skupu cipela udobnu, na meni je haljina od 30 evra, od 15, mislim, zavisi. Ako je, meni je sad najlakše u stvari, sve je crno i ne zanima me. Znači, bukvalno basic stvari ja mogu da obučem na one helanke koje nosim crne i ne skidam i nikad ih neću skinuti. Tako da nema to veze, to je samo samopouzdanje upakovano sa dobrim nakitom, dobrim nekim aksesuarima i to je to. A je li opasno zabranjena dijeti? Pa nije, što bi bio? Što bi bio? Pasulj nije test, tako, što bismo branili to? Kažu neki nutricionisti, kažu da jeste. Pa pustite bre nutri, kakvi bre nutricionisti? Ja sam nutricionista sama sebi. Ja kad sama sebi kažem ne jedi, ja smršam. Kad kažem jedi, ja se ugojim i to je to. Kakvi nutricionisti, ja ne podnosim torturu. Meni kad neko kaže 150 grama, 30 grama, nemoj vodu, uzmi sad vodu, nemoj... Ma bre, nosite se, bre, pustite me da živim. Priliko veće si nas rasplakala sve onom porukom koju si dobila od samohrane majke iz Kraljeva. Strašno. Strašno, jeste vidjeli ono? Da. Žena bukvalno kaže da hoće da se ubije, ono je strašno. Ti si poznati kao veliki humanist, jako ne možeš da ističeš to, ali jesi to. Kako filtriraš te poruke? Verujem da dobiješ mnogo poruka. Da vam kažem nešto. Kad neko kaže ne istič, pa ako neko treba da istakne nešto humanitarno i da apele na ljude, to su javne ličnosti. I nemojte mi reći da ako je neko rekao da je pomogao iz svog ličnog primjera, da to neće naići na nešto dobro kod ljudi, da ljudi neće reći, ej, ona žena koju ja volim je pomogla, ajde da pomognem i ja. Tako da pustite me to, ne volim da ističem. Ističite svi, samo se bavite humanitarni rad i pomažite ljudima. I delite ono što dobijate sa drugima. Nemojte biti stipse, nego pomozite kad možete. Nečije malo, nekom znači ceo život. Pomenuli ste početak karijere. Od 2002. godine trajete... Nećem te ništa, izvini. Pomenuli ste početak karijere. Dobro. Malo pre, sad od 2002. godine trajete. Dobro. Kako biste opisali sve te 24 godine koliko postojite? Pa bile su sjajne. Pa istino, najljepše mi je sad. Zato što... prvo što ubiram plodove tog rada, a drugo zato što kad pogledam sve unazad koliko sam svega napravila, koncerata, uspešnih albuma, šta sam sve prošla, koliko sam u životu koncerata, klubova odradila, koliko sam humanitarnih stvari odradila, koliko sam upoznala neke divne ljude kroz karijeru, zaista sam jedna ponosna žena. A možda sam sad najsigurnija u sebe sada? Bila sam ja sigurna i pre, nije. Ja sam uvek imala to samopouzdanje, čak i kad nije bilo potrebe i razloga, ja sam ga imala. Ali sam imala tu neku ludu sreću da uvek sam nailazila na dobre ljude i da sve ono što sam ja želela se ostvarilo na pravi način. Ali intuicija je veoma, veoma važna stvar, da slušate sebe i da prosto ono što želite, trudite se da budete pre svega vredni, ne pošto poto. Šta znači pošto poto ću da uspem, znači gazit ćeš preko nekih stvari, ne, nego samo treba biti čovjek vredan i imati nekako jasan i zdrav stav i truditi se da nikog ne povrediš. I radi svoj posao, juri, idi napred i doći će uspe, kada? A da li ti se nezvano javila nakon one objave? Ko? Pisala mi je nešto u DM, pravdala se, ali bolje je bilo da uopšte ništa nije pisala, iskreno. Seko, ja moram da pitam za situaciju koja se danas desila. Vidjela sam tvoj komentar ispod objave, ti si napisala sijaš od kad si našao ženu, a on Sergij. Je danas Sergej. Ja sam sad čula šta se desilo, šokirana sam, iskreno. Nemam pojma šta je bilo. On je danas prijavio svoju suprugu za nasilje u porodici. Strašno. Stvarno nemam pojma, ne znam, nedavno sam ih vidjela zajedno.
Ustanić koji bili su tu negde blizu mog ofisa, pa su svratili na kratko, pa ne znam, šokirana sam, nemam pojma ni šta se desilo, niti stvarno ne znam ni šta da kažem, iskreno. Ali sam šokirana da se to desilo. Oni baš deluju kao jako zaljubljeni. On je procvetao pored te žene, on je drugačiji, on je, vidi se da je srećan. Sad šta se desilo i koje su okolnosti, to mi ne znamo i bolje da ne komentarišemo. Kako ti deluje to nasilje sada, evo, koje se nekako... Pa kako može da deluje nasilje? Kako može da deluje nasilje bilo koje vrste? Naravno da je pretužno i žalosno i da toga treba da se čovek reši, ako može. I ako postoje neke institucije da pomogu, da treba da pomogu. Mislim, nasilje ne može da deluje, mislim, šta znači kako mi deluje? Tužno, pretužna sam kad pročitam sve i svašta tako. Čeko, nedavno si održala čast lepo ponašanja mlađim kolegama, ali prestice nedavno kako? Istekla, pa rekla si da treba da poštuju starije kolege, da poštovanje mora da postoji. Pa to ja pričam non stop, pa naravno. A prestice te nedavno pohvalila i rekla da je... Ona je divna. Taj tvoj početak karijere, inspiracija za njen sadašnji album koji je... Sigur, pa eto. Ona je jako vaspitana devojka, jako je divna, jako talentovana. I ne samo ona, ima tu još ljudi koje ja izuzetno od te mlađe generacije volim. Rimski korona su za mene jako, jako divni ljudi. Nikolija, Relja, Breskvica, Mahrina mi se sviđa. To su ljudi koji mi se dopadaju, čija mi se muzika dopada i koji po meni imaju drugačiji odnos. Ne prema nama, starijim kolegama, nego i prema publici, prema muzici. I oni mi se jako dopadaju. Znači, možda moći da čujemo tebi Beskvicu u duetu? Pa mi jurimo dobru pesmu, ja ne znam koliko već godina. Sećate se kad smo to možda pre 2 godine najavljivale, ali nikako da se desi. I rekla sam joj, ja želim stil pesme, muzike, vibe, kako god oni kažu vibe. Kakav je Beskvica imala na početku kad se pojavila, ako to ukrstimo sa Sekom za Ljubav mobilna i Crno i Zlatno, onda je to pun pogodak. A kako ti sviđa ono u tom turbo folk izdanju? Pa zanimljivo je, ali više volim njene početka, zna ona to. Ona je mlada, ona sada, mislim, koji svi mi kad smo bili mlađi, mi smo bili svi željni punog dokazivanja. Ja sam isto snimala sve, volela sam da pevam sve žanrove, tako dalje. Tako da vidim da to i ona voli da malo tako luta, ali to je lepo, ona je jako mlada, ona tek treba, ljudi, ona tek treba da sazri kao pevač i da se dokaže. Ja osjećam da pravi pljeskavice ili suši pred nastup. Šta? Pljeskavice ili suši pred nastup. Kako je bre suši? Pred nastup ništa, zato što ne mogu da pevam kad se najedem, ali danas sam jela punjene paprike. Raki ili voda? Voda, ja ne pijem. Sada. Ja, džin. Si rekao džin ili voda? Možda onda džin ili voda. Jel to misliš pred nastup ili generalno? Pred nastup. Džin, popila sam jedan džin. Hvala puno. Hvala. Hvala.